Qui a pas maintenant ça? Kao da sam ja hteo, ono. Sedimo... Posle ovog ovde mogu da jebem gde hoćeš. U nekom klubu. I u klubu su, da. Što je hoćeš? Ja i neki drugari prilazi mi baja, brate, na sebi. Gde sam, brate, ima garderobe samo. Neki metro, brate, onako. Sinoć, kako stoji ono tamo, dole u WC, ono... Znaš da to priču? Ne. Stvarno sam da? Dobre. Gde slušaš? Češkoj. Zvali ga. Mislim, neki čovjek ga sve, ono. Svi pominjali. Ti mi pominja to možda? Pa nema pojem. U klubu, bre. Ozbiljne bi pare zarađivao. Vlasnik ovoga, kako se daje. To bi mu prekladio. Porn huba, i u porno i tako. Otko znaš? Možda vam više košta. Dijem. S obzirom kakav je profil, nisam da bi više bio. Kako što se vizitki svoji gledi. Kija pobatala se. Kao da sam ja hteo, ono. Sedimo... Posle ovog ovde mogu da jebem gde hoćeš. U nekom klubu. I u klubu su, da. Što je hoćeš? Ja i neki drugari prilazi mi baja, brate, na sebi. Gde sam, brate, ima garderobe samo. Neki metro, brate, onako. Sinoć, kako stoji ono tamo.